Važno obaveštenje. Sve nagrade za familijadu su spremne i zapakovane. Ostaje samo da ih preuzmete. I zato, prijavite se za familijadu. Sve ono što niste dobili na svadbi, možda ćete dobiti baš u našem kvizu. Nameštaj po vašoj meri, plus bela tehnika u različitim bojama, plus veliki prozori u svet, plus putovanja daleko od kuće i glavnu super premiju. Familijada, čekamo vas.